Poštovani gledalci, evo nas opet u studiju i kao što sam i najavila, gost u studiju je predsjednik Nove stranke, gospodin Zoran Živković, koji je izjavio da će odluku o učešću Nove stranke na predstojećim izborima doneti uoči raspisivanja istih, a do tada, kako je rekao, kampanja. Da li ste već u kampanji? Dobro jutro i dobrodošli. Da li je ovo predizborna kampanja, vaše gostovanje sada? Dobar dan. Pa prvo, da vas ne shvate pogrešno, neću ja da odlučim o tome da li izlazimo ili ne, nego će to konferencija, najviše telo nove stranke da donese odluku. I mene vrlo čudi što to kod nekih izražava čuđenje, kao zašto tek tad. A evo da ih podsjetim, od kad postoje političke stranke, tako se donose odluke. Kad se raspišu izbori, onda se donese odluka da li se izlazi, kako se izlazi, da li se ne izlazi, šta se radi. Tako da, to nije ništa novo. Mogu da mi prebacim da sam dugo u politici, ali to ima i neke koristi od toga da se sećate da su uvek partije donosile odluke kad budu raspisani. Izbor ima dovoljno vremena za to, obično 45 dana rok od raspisivanja do održavanja izbora i to je sasvim dovoljno rok da predstavite svoj program građanima, bilo gde na svetu. Građani koji nisu opterećeni politikom svaki dan, to je 95% građana, se interesuju za politiku, za političke poruke, za izjave političara u 45 dana pre izbora. Kad budu izbori, onda se uključe senzori za politiku kod normalnih ljudi. Tako da je to sasvim dovoljno za bilo koju kampanju ako hoćete da nešto promeni. Naravno, u Srbiji ima puno problema oko izbornih uslova. Ja se potpuno slažem sa svima onima koji kažu da je stanje neodrživo i što se tiče pre svega medija i izbornih uslova u onim drugim delovima i zloupotreba državnih resursa u kampanji vladajućih stranaka i pritisak na ljude u javnom sektoru da moraju da glasaju za vladajuću stranku, inače će. I male nelogičnosti, odnosno ne nelogičnosti, nego greške u biračkom spisku koje stoje, koje su najmanji problem. Znači, to je najmanji problem koliko su veliki ovi drugi problemi, a naša borba treba da bude da se izborimo za što bolje izborne uslove, svesni da oni neće biti savršeni, nikad neće ni jedna opozicija na svetu da kaže da su izborni uslovi savršeni. I u Lihtenštajnu i u Austriji opozicija kuka kad su izbori pa kaže, ali ajde da budu bar minimalno normalni. To znači da pre svega mediji budu otvoreni za istinu. To znači i za glas opozicije. Da se čuje ono što opozicija zamera vlasti, da se čuje ono što opozicija predlaže kao svoja rešenja za probleme koje imaju građani, koje ima država. I ja se nadam da ćemo uspeti u narednih mjesec, dva dana, znači da kažem do kraja godine, da nateramo vlast da uradi neke korake, ne da ima dobru volju, nego da uradi ono što mora da uradi, a to je pre svega medijska scena. Jer to što troši državne pare, narodne pare za kampanju, to što teraju ljudi iz javnog sektora da moraju da glasaju za njih, sve bi to bilo mnogo manje moguće da su otvoreni mediji. Da ja, da drugi iz opozicije svaki dan možemo da ukazujemo tu si ukrao pare, ovde si slagao da si ti pravio ovaj put, nisi ti pravio put, nego je budžet pravljen put. Nije čak ni započet taj put u tvoje vreme, nego je započet u moje vreme, pa si ga ti završi i tako dalje. Ali samim tim, pošto ste rekli da vlast treba da otvori medije, prvo treba da priznaju da i utiču na medije, s obzirom na to da oni to ne priznaju. Ali ako poredimo i 96. u koju vi često uzimate i kažete da su i da i tada... I 96. i 2000. Jeste, da. Opet je bilo više opozicije na radio televiziji Srbije. Pa nije mnogo, nije mnogo. Ne. Bilo je možda u kampanji, ali i bilo je više lokalnih medija gdje smo mogli da se čujemo, ali posle 96. Znači, ja ne poredim ove izbore što očekaju marti ili aprila sledeće godine sa 96. Pardon, ne sa 2000. nego sa 96. 96. godine Studio B je bio u vlasti SPS-a. B92 nije postojao, osim radio stanice koja se čula od Košutnjaka, ma kaj Košutnjaka, od Kalemegdana do Terazija. Nijedan televizija, nijedan radio nije davao ovoliko prostora opoziciji. Mi smo pobedili Miloševića u 24
grada. Tad su to bile opštine, ali u 24 najvećih opština ili gradova u Srbiji smo odneli pobedu. Meni nisu ovi iz koalicije zajedno, ni Đinđić, ni Vuk, ni Vesna verovali kad sam rekao da pobeđujemo u Nišu. Ma kao je, dečko, ti si dobar, optimista si, ali to nije realno. Dakle, šta je rešenje? Lokalne televizije, hoćete da kažete da su imale toliko uticaja? Ne, nisu čak postojale ni one, pa smo uspeli da pobedimo Miloševića u tih 24 grada i da stvorimo infrastrukturne uslove za dalju borbu. I onda smo ga dočekali na predsjedničkim izborima i pobedili. Bojkotovali smo jedne izbore, 97. godine. Šta su rezultati? Šta smo dobili tada? Ništa. Ja ne bih mogao zbog cenzure da kažem kako je glasio zaključak predsjedništva Demokratske stranke dva dana posle tog bojkota, jer ima puno psovki upućene nama samima da smo, da ne ponavljam te reči. Na tome, od bojkota se ne dobija ništa, niti se ikad dobilo ni u Srbiji, ni na Balkanu, ni u Evropi, nikada, nigde. Mi smo, Savet Nove stranke je dobio zadatak da je prouči tu oblast, 150 članaka naučnih radova je obrađeno, a tiču se bojkota izbora u posljednjih 50 godina, nula. Znači nula uspeha, nijedan bojkot nije doneo ništa. To ne znači da ne treba u krajnje možda i otići u tu varijantu. Samo sad da pitamo kako ćemo da uhvatimo ove u krađi, ako bojkotujemo. Moramo bar da budemo prisutni da biračkim mestima dovoljno da ih uhvatimo, da kažemo čekaj, tu si krao, ovde je bilo nepravilnosti. I da to napišemo u zapisniku, da ostane i za istoriju i za krivično gonjenje onih koji su doveli do toga kad se promeni vlast. Prema tome, Nova stranka će doneti po svom statutu, kao i sve stranke u istoriji čovečanstva, do sada odluku o nastupu na izborima kada oni budu raspisani u roku od 24 sata. Jasno, ali do tada ste u kampanji ili niste? Kampanja, ne, nismo u predizbornoj kampanji, zato što je rano za bilo kakvu predizbornu. Mi smo u kampanji za izborne uslove. I bit ćemo prisutni na ovom sastanku koji je na inicijativu Evropskog parlamenta, je zakazano za sutra i za preko sutra. Bez velikih očekivanja. Pričat ćemo o tome i to će upravo biti naša naredna tema. Samo bih želela da uključimo gledaoca koga imamo na vezi, da li se slažete. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Ko nam se javlja? Dobar dan. Dobar dan. Oprostite, molim vas i pozdravljam vas i posebno vašeg gosta. Hvala. I zamolio bi vašeg gosta, s obzirom da je on u Beogradu i da ima prisustvo koliko toliko medijima, da zaustavi ovo ludilo Srpske pravoslavne crkve, da dodjeljuje najveći orden Srpske pravoslavne crkve čovjeku koji je pretio da će za jednoga Srbina ubiti 200 drugih. Ovo namjerno govorim 200, on je kopirao i Hitlera 100, pa bar da je povećao na 200, da bude dva put Hitler. Ovo je kraj Srpske pravoslavne crkve. Ovo je ludilo do ludila. Ovo je najlošiji patrijarh od 47-8, ne znam koliko, možda vi Živkoviću bolje, gospodine, znate, da i neobrazovan, mladi obrazovane vladike su skrajnute i prijeti im se i šikaniraju se. Ja vas zaista molim, ja sam stariji čovjek iz provincije, ne mogu ništa, ali molim vas, Živkoviću, preuzmite vi i vaš savjet na sva zvona o tome da se to zaustavi ako ima vremena. Mnogo vam hvala. Molim. Mnogo vam hvala na javljanju. Imao bi još, recimo, posebno gospodinu Živkoviću, politički analitičari. Pa to su praziluci koji mijenjaju stražnice, rade za pare. Pa ako hoće pare, nek idu u zadrugu, tamo su veće pare. Izvinite me, molim vas, što sam malo uzbuđen. Hvala vam. Živkoviću, gospodine, dajte, molim vas, preuzmite nešto. Prijatno. Hvala. Hvala vam. Potpuno se slažem sa vama. Znači, to što ste rekli i vezano za taj orden i vezano za to, za većinu analitičara, koji su, pazite, praziluk još može da se iskoristi za nešto dobro. A ovo je neka travuljina koja ni za šta nije. To junad ne bi pomirisala kamoli ljudi.
I ajde prvo da ja dodatno, ne da uvredim, nego da naslikam bolje te analitičare. U Srbiji su sad analitičari ovi režimski, a drugih realno i nema, mahom ljudi koji imaju govornu manu i više kilograma. To su prve dve kvalifikacije da bi mogli da budu analitičari i verovatno najdovoljnije. Ne moraju da znaju ništa, ne moraju da imaju nikakvo iskustvo, niti da su završili bilo šta što ima veze sa onim o čemu govore. Što se tiče Srpske pravoslavne crkve, užas je to što je sinod doneo takvu odluku. Mene to, imam još jedan veći problem sa tim, zato što sam patrijarha Irineja upoznao odavno, on je bio vladika Niški, i jedno dugo vreme smo mi bili u vrlo dobrim odnosima, to se prekinulo pre godinu dve dana. Bojim se da su godine i krštenice uzeli jedan deo tog problema, da Irinej baš nije u stanju da vodi crkvu na način koji bi to bilo potrebno, ali je odgovornost i njegova, prvo njegova, ali i svih ostalih vladika i mitropolita koji su tu, jer on te odluke ne donosi sam patrijarh, nego donosi sinod. Ili sabor, ne znam tačno da li je sinod, ali u svakom slučaju je kolektivna odluka. Apsolutno, ako neko ne treba da dobije taj orden, to su ova trojica koji će dobiti sutra. To je Vučić, to je Selaković i to je Dodik. Niko od njih nije uradio ništa ni za srpstvo, ni za crkvu, niti za bilo šta, a istorija će ih pamtiti kao ljude koji su ubijali ljude druge vere na rečima i bojim se ne samo na rečima, pre svega misli tu na Vučića. I to je nešto što će biti sramota Srpske pravoslavne crkve jako dugo i ja se nadam da će se javiti neka zdrava snaga koja će to rešiti na način koji to rešava crkva. Da se političari mešaju u posao crkve, ne, mi možemo da komentarišemo to šta se desilo, ali da se mešamo to šta radi crkva, to ne treba ni sa jedne ni sa druge strane. Niti da se crkva meša u poslove države, niti da se država, odnosno političari, mešaju u poslove crkve. Ali da li je sam taj čin odlikovanja ordenom Svetog Save, koji je najviši, zapravo jeste negde uplitanje u politiku ili ne? Pa kako kad? Evo ja moram da kažem... Ako kažete da gospoda koje će dobiti njih trojicu, pomenuli ste... To je apsolutno i to je deo... Nisu zaslužili... I nije samo to, nego to je deo predizborne kampanje. Dobro, ali ako kažete da nisu zaslužili, a dobijaju orden Svetog Save, da li je to uplitanje? Jeste, mešanje, ali da ne ulazim u to, ja sam dobio pre 5 godina orden Svetog Save, pre 10 godina orden Svetog Cara Konstantina za neke stvari koje su vezane za obnovu nekih crkvi, za početak gradnje jedne crkve u Nišu, i to naravno nigde nije objavljeno, nije bio nikakvog cirkusa oko toga i to se tako radi. Ja sam, drago mi je što imam to ordenje, ali to nije nešto što ću ja da koristim u bilo kojoj kampanji, niti sam to radio do sada, niti ću da radim, a obrazloženje je vrlo jasno zašto se meta dobio. Volio bih da čujem obrazloženje za Selakovića i za Vučića i za Dodika. Zašto su oni dobili orden Svetog Save? To je jako interesantno, ali ajde da kažem, to je marginalna stvar u odnosu na ove druge stvari koje se dešavaju, da mi nemamo još uvek krivca za pad helikoptera koji je podignut da bi bio žrtvovan, da bi sutra izašlo u novinama, a u nekim novinama je i izašlo da su i dočekali Lončar i Gašić. Ili da je pitanje onog udesa kod Doljevca, da je Vučić kaže da je on video snimak. Ko si ti da gledaš snimak saobraćajne nesreće? To je posao nadležnih organa. Eventualno porodica može da traži da to vidi. Ko je kriv za to? Ko je kriv za ubistvo Olivera Ivanovića? Vučić je rekao da će za 15 dana da bude jasno. Evo, prošlo je 2 godine skoro. Šta je sa tim? Ja kažem da su krivi on i Ramuš Haradinaj. Beograd i Priština su morali da garantuju bezbednost Oliveru Ivanoviću kao licu u sudskom postupku. A on je ubijen na pragu svoje kancelarije u sred Mitrovice sa 50 kamera oko sebe. I još 500 u prvih pola kilometra. Znači, krivi su Haradinaj, koji je tad vodio Kosovo, to što, kako god to zove, i Vučić, koji i dan danas vodi Srbiju. Da li su krivi tako što su organizovali to?
Ili su krivi tako što to nisu sprečili, što se mene tiče potpuno sve jedno. Gospodin Žeković, imamo još jednog gledalca na vezi. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Dobar dan, svima. Hvala. Ja bih samo da se nadoveže na ovo gospodina što se javio pre mene. Samo da posavetujem, ako može. Htela bi da neko u ovoj državi pita patrijarha i vrh crkve da li oni rade za Boga ili za partiju. To je jedno pitanje, a drugi savjet za gospodina Živkovića. Bojkot ne donosi vlast, bojkot donosi promene. To je jedina korist od bojkota. I to traži narod Srbije. Hvala vam puno i želela bi mišljenje. Hvala vama što se javili. Znači, ja mislim da smo dosta posvetili pažnju crkvi i patrijarhu. Slažem se sa stavom gospodje. Što se tiče bojkota i šta traži narod Srbije, to volio bih da mi se neko predstavi ko je branio analizu ili ko je jedini predstavnik naroda koji misli da može da govori u ime naroda. Ljudi sa kojima ja govorim su pola-pola. I to je pitanje oko kojeg ljudi tek treba da donesu svoj konačni stav i ima vremena za to. Možda će i nova stranka bojkotovati izbor. Postoji i mala šansa za to, ali tek ako iscrpemo sve šanse da se izborimo za izborne uslove koji omoguće ono što sam vam rekao na početku emisije, a to je da udarimo šamar Vučiću, bar na ovim izborima. To znači da mu uzmemo 5-6 gradova, to znači da udvostručimo broj minimum, da udvostručimo broj poslanika prave opozicije u parlamentu, to znači da uradimo 96. godinu. I da ga sačekamo... I kada to kažete, mislite na celu opoziciju ili mislite samo na novu stranku i na stranke koja će se odlučiti? Naravno da je to moguće uraditi ako ide cela opozicija. I moj poziv kolegama iz opozicije da to pokušamo da uradimo. Nešto se, donose se promene. Pa ja sam vidio, to je bojkot kampanje promene samo da su neki znakovi prelepljeni nekim nalepnicama. Saobraćeni znakovi. I ako je to rešenje za Srbiju, super, brate, onda lepite znakove. Ako to skida Vučića, ako to rešava helikopter, Sava Malu, sve ostale probleme, ako to podiže plate, ako to smanjuje ludilo po Beogradu i drugim gradovima sa ovim takozvanim radovima, dolepimo svi. Ali ja ne znam nigde u istoriji da je lepljenje nalepnica promenilo bilo šta. Hoćemo da se borimo za izborne uslove, hoćemo, većina stranaka koje su u opoziciji kaže da su za Evropsku uniju, a onda dođu neki ljudi iz Evropske unije, ajde da pričamo bar. Nisu oni nikakvi spasioci, supermeni, neko ko će da promeni sve, ali ajde bar da pričamo, da im kažemo, ej, ovi kradu nas koludaci, varaju, otimaju, zloupotrebljavaju. Ne, sad je i to bez veze. Sad kao nećemo ni da pričamo sa njima. Kaže nešto što se zove jedan od 5 miliona, u APR-u ima 5 firmi koje su tako registrovane, 5 udruženja koje su tako registrovane. Ko je tamo? Ko su ti ljudi? U čije ime oni govore? Ja bih voleo, znači siguran sam da najveći broj ljudi iz opozicije koji su politički aktivni i najveći broj ljudi koji su opozicijalno opredeljeni među građanima, a da nisu aktivisti ove ili one stranke, imaju najbolje namere da nešto se promeni. Ali ajde malo da vidimo šta je moguće. Možemo mi da se molimo Bogu, možemo da lepimo nalepnice, možemo da, ne znam, par nepar vozimo ili tako nešto, to nikad nigde nije promenilo. Ajde da uradimo nešto što je nekad nešto promenilo, i 96. i 2000. godine. A to je da se ujedini opozicija. Tako je, i treba verovati onima koji su učestvovali u tome. Dobro, ali kako da se ujedini opozicija kada sada niste ni složni oko toga da li će se bojkotovati ili ne? Pa ja sam bio spreman da kažemo, ok, evo ulazimo i mi odmah u to bojkot, samo mi kažete, gospodo, šta radimo sutra dan? I šta radimo kroz 6 dana, kroz mesec? Niko mi nije rekao ništa o tome. Rekli su, dovoljno je to i onda će se promeniti. To se neće promeniti. Za razliku od mojih kolega iz opozicije koje poštujem. I neću da kažem ništa loše o njima. Ništa. Čak i možda ima i nekih razloga, ali ništa. Jer imamo većeg protivnika, glavnog protivnika i sve drugo je neuporedivo sa tim.
Gospode iz opozicije koje danas vode najveći broj stranaka, ono skoro sve, nisu nikad učestvovali u promenama. Nikad nisu pobedili autokratsku vlast. Za razliku, otprilike ima nas dvojice sad koji smo učestvovali u tome od 90-ih do dana današnjeg, to je Velja Ilić i ja, koji smo aktivno učestvovali i 96. i 2000. godine. Ne plediram na to da smo mi najpametniji, najbolji, najlepši, najhrabriji, ali naše iskustvo, makar i naše greške, treba da budu korisne svim. I Nova Srbija će izaći na izbore. Javio vam iz režije da imamo gledaoce na vezi. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Dobar dan, poštovanje za vas i gospodina Živkovića. Ja samo želim da mu poručim da bi učestvovanjem na izborima prošli verovatno isto ili možda još i gore nego na prošlim. Tako je, po mom mišljenju, je bojkot jedino logičenje. Šta će biti posljedica, neka se ljudi ujedine iz opozicije, neka naprave strategiju građanske neposlušnosti i tako dalje, da sad ne pričamo o tome dalje. Želeo bih još samo nešto da mu kažem, pošto ja prilično pratim politiku, međutim, jedna jedina opcija koja nudi neke promjene i koji nudi promjenu sistema je stranka Dosta je bilo. Znači, ona se bori protiv globalizma. A to ni od jedne druge stranke nisam čuo, znači, tu borbu protiv toga. Znači, kada bude i gospodin Živković stao na tu stranu suverenizma, imat će moj glas, a dosta je onih koji tako misle. Eto. I još jednom apelujem na voditeljku da pozovete, ako nećete Radulovića, pozovite makar Branku Stamenković. Hvala vam puno. Hvala vam, hvala vam. Hvala što se javili. Ja apsolutno neću da podržim ništa što ima bilo kakve veze sa strankom koju vodi Radulović ili kako se zvaša ova druga Branka. Tamo se ne zna ko je predsjednik. Vidim da u zadnje vreme se bave jogom, parapsihologijom i istraživanjem toga da su Srbi nastali od ameba i da smo mi na Balkanu već 4 miliona godina, a gospodin Radulović se lično seća kad je to počelo. I ja stvarno nemam, to ne smatram bilo čime s čime može da se komunicira na bilo koji način. I ta borba protiv globalizma, to je jedna glupost koja je onako najveća stvar, svako ko je podržava. Gledate televizor koji je iz nekog inostranstva, vodite kola koje su iz nekog inostranstva, lečite se lekovima koji su pronađeni i napravljeni u nekom inostranstvu, a onda se borite protiv globalizma. To je, ajde da ne koristim ružne reči, ali potpuno promašena priča. Malo sam zatečena vašim odgovorom. Globalizam, globalizam. Znači, globalizam je problem, znači, onaj ko malo zna o bilo čemu. Dobro. Zna da je globalizam doneo koristi upravo malim državama. Znači, posljedice globalizma to je da jedne države prebacile svoju proizvodnju u Aziju, u Afriku, delom kod nas, neke druge velike zemlje. Znači, zbog globalizma je Kina skočila ovoliko koliko je skočila sad. A da je bila pod izolacijom i suverenizmom. To što priča Trump, to je isto novo komen, njega su izabrali Amerikanci, tako da je to njihova muka i neka oni to rešavaju sami, ali to je kao da vi pričate ono da kugla zemaljska nije okrugla, nego da je to jedna tepsija, da ljudi nisu bili na mesecu, da, ne znam, ima sandžame i dobre devojke i šuma koje rešavaju, mislim, ne učestvujem u tome. Dobro, da se vratimo mi na naše teme. Pričali smo o bojkotu izbora. Rekli ste da je šta posle bojkote izbora zabranjena tema u opoziciji, da vaše kolege iz opozicije nisu imale konkretan odgovor. Ali ne zato što je to, iza toga ste neki dobar plan koji treba da ostane tajna. Zato što nema plana. Znači šta sam, mi ovako, ajde sad... Htela sam da kažem da li je možda to zato što žele da ostane to tajna. Ne postoji tajna. Znači, mi ne izađemo na izbore kolektivno. On uvede, izmisli još 4-5 kvazi opozicijalnih partija, kao što je Čeda, kao što je Čana, kao što su ovaj debeli, kako se zvaše, Šešelj, i ti neki slični. I onda je to kao, eto, kažemo, 15 stranaka u parlamentu. U zadnjih mesec dana kampanje, neko će da ga otera u majčinu na televiziji, da se pokaže kako je on oslobodio to. Kvazi opozicija će da odigra tu ulogu statista u kukuruzu i on će kaže kreo demokratija, ljubi ga majka. Stavit će nekog od njih i u vladu i tako nešto.
svet, znači, glavna stvar je da će izgubiti legitimitet ako se bojkotuju izbori. Ja bih volio da mi neko kaže ko je kad izgubio legitimitet na takav način, u kojoj državi kad koja politička opcija. U Albaniji su bili izbori pre pola godine, godin dana. 22% izašlo. Niko nije trepnuo. Niko nije smenio ramu, niko nije došao iz Brisela ili ne znamo dakle da mu vuče uši. Zbog legitimiteta. Ne, naprotiv, evo, danas je, sutra će biti, nije danas, nego će biti naredne nedelje kod Vučića u Novom Sadu da se druže. Čak ni Vučić mu nije skinuo legitimitet. Legitimitet može da stavi pod znak pitanja međunarodna zajednica. I da kaže, ne, ta vlast nije izabrana kako valja i mi stavljamo sumnju, nećemo da pričamo sa njima. Ovde, međunarodna zajednica, svi, znači ne samo Evropska unija, ne samo Vašington, svi, jeste čuli nekog Rusa da je rekao da treba da se bojkotuju izbori ili Kineza ili ne znam, bar ne javno. Prema tome, a da se ne igramo time. Ako se bojkotuju izbori na ovaj način, mi ćemo imati apsolutnu većinu u parlamentu, nećemo moći da ga uhvatimo u krađi zato što ne učestvujemo na izborima, a ne možda ga uhvatiš ako nisi na biračkom mestu. I imat ćemo to da on može sutra da promeni parlamentarni sistem u carevinu, da bude nastavna monarhija, da Kosovo, da Vojvodinu, da Sandžak, počne rat, sve bez bilo kakvog uticaja, s bilo koga, znači to je, to ja, osim ako ne postoji taj fenomenalni tajni plan, a ne postoji, jer nijedan tajni plan nije donio ništa dobro bilo kome, ali nema tog rješenja. Ali ako govorimo o izbornim uslovima i ako govorimo o poboljšanju izbornih uslova, imamo najave vlasti da će se poštovati, da neće biti funkcionarske kampanje, pa se onda ipak to ne desi i tako dalje. Vi mislite da su to zanemarljive stvari, da su mediji glavna stvar? Mediji su glavna stvar i to, da budem precizan, RTS. Dobro, i šta ako se ne pojavite na RTS-u? I to ne samo pojavite, nego da prosto imate vremena. Pink, Happy i taj šoder okolo. Znači, to da se promeni, ja neću da idem tamo. To je kontaminirana sredina. Dobro. I pozivam sve gledalce da to ne gledaju. Znači, bolje, ako već volite te Pink i to, gledajte Farmu i Parove, jer to je akademija nauka u odnosu na političke emisije koje su na Pinku i na Happy-u i u odnosu na temu i u odnosu na voditelje, novinare i u odnosu na učesnike. Znači, ovo je akademija nauka. To je ono, galerija savremene umetnosti su te reality emisije u odnosu na ono što svakog jutra gledamo sa onim koji zove Čarapa ili oni Barić ili kako se zove ovi što vode, ne znam. Čarapa, Sarapa, nije. Znači, njihovi gosti koji ja ih samo pitam, ti analitičari koji je pomenuo gospodin na početku, pošto oni počnu na studiju B u pola 9, pa su u 9.15 na Pinku, u pola 11 na Happy, a kažem, čije vas voze ovi? Trebate neki taksi da vas vozi od televizije do televizije, ili vas vozi hitna pomoć iz kako se zove, ulica gde se nalazi ludnica u Beogradu, ili, znači, to mora da se... Ali hoću da vas pitam šta... RTS mora da promeni u narednih 15 dana svoj odnos i da se vrati nečemu što će da liči na profesionalno... I pozovu vas u jednu emisiju i vi budete u jednoj emisiji, to je to. Ne, to ne znači to je to. To znači da se u informativnim emisijama... Dobro. Apsolutno čuje glas svih stranaka parlamentarnih i onih koje nisu parlamentarne, ali su relevantne po nečemu. Znači, osim ovi što su za ledeno doba i antiglobalizaciju, znači za bilo koga normalnog, da ima prostora da se čuje. Imate onu emisiju koja ide pre dnevnik, ne znam kako se zvaše na oko. Tu je tema, tu svaki dan su neke aktuelne političke teme. Mora da sedi neko iz opozicije. Specijalne emisije, u kampanji, apsolutno, svi učesnici moraju da imaju ravnopravni tretman. I mi smo, ja sam dao predlog zakona, još odavno, da se ukine komercijalna kampanja,
ta mogućnost da stranke plaćaju reklame, vaš vlasnik televizije će da se naljuti zbog toga, pošto to znači manje prihodi za svaku televiziju i svi drugi vlasnici, ali mislim da ima načina da se to i da mislim da normalni ljudi shvataju to. Inače, to je običaj u polovini države Evropske unije, nema plaćenih reklama. Zašto? Zato što se troše ogromne pare koje su iz budžeta, čiste ili prljave iz budžeta, i naravno da onaj koji ima vlast u tom trenutku potroši 100 puta više nego neko ko je u opoziciji. Zato to, a te pare mogu da se usmere delom na organizaciju okruglih stolova po televiziji, ali ja mislim još većim delom, recimo, za lečenje teško obolele dece, ne da ih lečimo SMS porukama. Dobro, i zaista pričamo o tome dosta dugo kako bi to sve trebalo da funkcioniše i izgleda, ali se prosto do toga ne dolaze. Da li ste rok 15 dana, pričat ćemo o tome nešto kasnije, samo da čujemo još jednog gledalca koji je na vezi. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Alo, dobar dan. Dobar dan. Želela bih da pozdravim vas i vaše goste. Hvala. Koga zaista cenim iz doba od Đinđića. Nekad smo bili i saborci, ali samo jedan komentar, kad gledam preko televizije, Beograd izgleda gore nego posle bombardovanja. Pa bih želela, ako može, da se malo Beograđani animiraju da zaustave taj haos koji se tamo dešava. Jer stvarno mi, narod, ne zaslužuje ovo što mu se događa. Jasno. Hvala, prijatno. Hvala i vama. I pričali smo o tome i u prvom delu emisije, prosto ne znamo šta u Beogradu da se dogodi da bi Beograđani reagovali i zaštitili, sačuvali svoj grad. Da kažem, odgovornost za stanje u jednoj državi, najlakše je da prebacite odgovornost političarima. I kao oni su krivi. Sve je savršeno, samo ne volje političari. Evo, ako je to tačno, ja predlažem masovno streljanje svih aktualnih političara i vlasti i opozicije. Ima nas 1000, 2000, 3000, neće da se to oseti po broju stanovnika i onda će sve biti savršeno. Postoji visok nivo odgovornosti građana, koji ja ne prebacujem to građanima. Oni apsolutno imaju pravo i na svoj politički stav i na svoju političku grešku. I na duboko promišljanje o budućnosti sebe, svoje porodice, svoje ulice, svog grada, svoje države, svoje nacije, ili baš me briga. Svi su isti, super. Ako je s vama svi isti, uživajte u blagodetima toga što ste vi najpametniji, a ovi su svi isti pa ne valjaju. Ali ne razumem da može da se podnese to da vam država organizuje protest taksista, koji kao je ono samostalan, pa ajde neka druga društvena grupa pokuša tako da protestuje kroz Beograd. Pa bili bi zgaženi od strane policije u roku od 5 minuta. A ovde se organizuje gde će pred izbore Vučić kao spiritus moves, kao onaj ko pada odjednom i rešava sve probleme, da reši sve kao što je rešio, kvazi rešio Švajcarce, kao što rešava neke druge stvari. Znači, to je prebacivanje, stvaranje slike da bez njega ništa ne može da se uradi. I zato ja pozivam građane Srbije da poštuju taj stav Vučića, da sve što imate nekakav problem, javite se njemu i odite pred njegovu kancelariju. Ako vam se ne sviđa bilo šta u vašem gradu, dođite u Beograd i idite kod Vučića. Ako imate male plate, idite kod Vučića. Ako nemate plate, idite kod Vučića. I da Vučić svaki dan, pošto on to voli, 24 sata da bude njegova kancelarija blokirana i da svaki dan on rešava vaše probleme. Naravno, to je nemoguće, ali ajde mu damo bar još to zadovoljstvo pre nego što izgubi uskoro vlast, da on misli da rešava sve na svetu. Gospodine Živkoviću, gledalac koji se nešto ranije uključio je pomenuo građansku neposlušnost. Šta mislite o toj soluciji posle izbora? Građanska neposlušnost mora da bude inicirana i ona se inicira tako što političari stanu u prvi red. I kažu, ajmo, da li to znači da treba da blokiramo neku saobraćajnicu ili ustanovu, da li to znači da treba da uđemo u nju, da li to znači da treba da mi prvi osjetimo pendrek policije, tu smo. To je posao političara. I zbog toga nas je važno da nas bude više. Evo, tu bili su nekakvi protesti, bila je inauguracija Vučića kad je izabran za predsednika uz krađu koja je urađena tako da je
preskočen drugi krug i to je donalo do toga da on bude izabran kako je izabran. I onda je bila inauguracija, cela opozicija, a bila je u podne, cela opozicija rekla vidimo se u 6 posle podne kad je sve završeno, samo je Nova stranka izašla na sve Terazije da se suprotstavi tome. Pa je došla i policija i huligani Vučićevi, ali tu sam stao ja i još jedna poslanica tada Nove stranke, nisu smeli nikog da pipnu. I to je ono što treba da se da, da se ohrabre građani na građansku neposlušnost, ali tako što ćemo mi političari da stanemo u prvi red i da dobijamo prvu palicu ako treba ili prvi gumeni metak ili šta god bude. To je naš posao. Tako se ozbiljno radi bojkot, aktivni bojkot koji treba da dovede do toga da se izbore neki uslovi, a ne da se pobegne na autoput i da se lepe nalepnice. Jasno. Pomenuli ste sada i da bi u roku 15 dana očekivali tu otvorenost Radiotelevizije Srbije, inače posle toga će, pretpostavljam, biti kasno. Znači, ukoliko se to ne dogodi, šta činiti i kako naterati Radioteleviziju Srbije da prosto bude otvorena za opoziciju? Znači, ta priča o tome da je kasno, da kažu neke kolege iz opozicije 9 meseci je potrebno. Znamo za šta je potrebno 9 meseci. I to nije izborna kampanja. To je jedna još veća, zdravija i potrebnija stvar. Traje 9 meseci. A mi možemo da, ja mislim, ako mi, kad prođu oni novogodišnji praznici, kad se otrezne i rukovodstvo RTS-a i ovi drugi koji su okolo, znači negde tamo, iza Srpske nove godine, eto da ja uđem u taj pravoslavni deo, još jedno, odnosno tamo polovinom januara, ako tad počne da se emituje ozbiljan program, a do tada, u novembru i decembru, da vidimo pripreme za to, da recimo proverimo da li će pasti avalski toranj, ako ja kao 6 godina, već ako se ne varam, 5 godina predsjednik parlamentarne stranke budem pozvan u neku emisiju na RTS-u, nisam pozvan do danas nikad. Moje kolege koje kukaju da nikad nisu, da je loš RTS-u bili zvani 5-6 puta, ja nisam pozvan nikada. Ni u duel, emisiju ni ovako, da neki razgovor sa novinarem, osim što je bilo iz parlamenta što su morali da prenose, jer to je naprosto, takve su pravila. Znači, to mora da se vidi. To je apsolutno dovoljno. Da mi ukažemo na zloupotrebu izbornog postupka, državnih resursa, nepravilnosti u biračkim spiskovima, sve ono što može da se... I što je još važnije, da ponudimo naša rešenja za probleme koje Srbije ima. Treba kritika vlasti, apsolutno, ali mi moramo da izađemo uvek i sa tim, ovo je nevalja, ovo je krao, šta treba raditi da se to ne desi. Dobro, dakle, ako je vama RTS, da kažem, najvažnija stvar, da li ćete to upravo reći na sastanku sutra sa McAllisterom? Tako je, zato što mislim da druge televizije koje su danas takve kakve su, ono kao kanalizaciju u boji, da to ne treba popravljati, to treba ugasiti. Po zakonu. Po zakonu. Kako to mislite da ugasite privatnu televiziju? Pa tako lepo što pogledate da li rade po propisima. Ne rade. Postoje kazne i u aktuelnim zakonima. Mi, 95% zakona koji se bave medijskim delom života u Srbiji i izbornim postupkom su savršeni zakoni. Samo što se ne primenjuju. E pa mora da se primenjuju. Ako se primenjuju, ja vam garantujem da će medijsko nebo Srbije ostati bez jedno 3-4 nacionalne frekvencije odmah. I onda će biti raspisan konkurs za pravi konkurs kako da se dođe do novih emitera koji će poštovati zakon. Neću ja da uređujem ni jednu televiziju, niti znam, niti to mogu, ali postoje nekakva pravila koja mora da se poštuje. I to je put prema zdravom društvu. To što mi danas gledamo, rekao sam, Zadruga i Parovi su najbolji deo programa Pinka i Happy-a. Sve ostalo je đubre 10 puta veće nego što je to đubre ti reality show programi. 10 puta veće. To je laž do laži. To je bolest do bolesti. Tu imate slike
ono, žurka, neke televizije koja slavi od tih 25-26 godina, gde se šmrče heroin i kokain očigledno. Gde ne znate ko je više naduvan vlasnik, snimatelj ili reditelj ili gosti. Gde nam dolazi predsednik države ko pepeljuga u pola noći da ih poseti tamo. Predsednik države dolazi na privatnu televiziju gde se sluša najgori turbo džubre muzika i gde se šmrče verovatno neki dobar prah i tamo vam dolazi predsednik države. I to je događaj dana. Ili noći, što je najgore. To je katastrofa. To je bolest. I onda se čudimo, u Nišu neko jutro je umrlo dete od 14 godina zato što je pored škole mu je neko prodao drogu. Ko je kriv za to? Opozicija? Međunarodna zajednica? Ko? Gledano doba? Ne, nego aktualna vlast. Uvedeni su školski policajci pre 15 godina. Šta rade? Nisu oni krivi, nego je to zapušteno sa vrha. I u vojsci, i u policiji. Ja mislim i u pravosuđu. U službama bezbednosti 80% ljudi rade svoj posao. Smrdi vrh. Uvek. Vrh gde su ili nekompetentni, ili korumpirani, ili nešto još gore ljudi. I to mora da se promeni. Srbija može da bude ona lepa zemlja, može da bude i normalna država. Samo kada bi svi radili svoj posao. Tako je. Čak ne moraju svi, kad bi 80% ljudi. Nigde ne rade svi. Imate i u najrazvijenijim zemljama nekoga ko zabušava negde u administraciji, ali ajde da dođemo do 80% ljudi da rade svoj posao, da političari se bave onim što je njihov posao, a ne da se bave time što će da pljuju druge političare bez bilo kakvog osnova. Predsednik države koji gde god je na svetu, on pljuje neke ljude, ja počnem da mislim, čekaj, da li on radi na tome da diže njihov rejting, time što ih pominje svaki dan? Pošto se on najviše slika na televiziji, on je najveća manekenka za afirmaciju nekih ljudi iz opozicije koje pominje svaki dan. Dobro, zar to nije kampanja njegova? Ne znam da li je samo njegova, ali ja sam siguran da to nije normalno. Dobro. I siguran sam da ćemo nakon njegovog odlaska sa vlasti, ja se nadam brzog, da doznamo da smo, pored drugih stvari koje su neobične za Srbiju, imali i to da smo imali jedno klinički bolesnog čoveka koji je vodio ovu državu. Pa dobro, zapravo ne samo, kada kažem njegova, mislim na predsjednika Srbije, zapravo je to kampanja Srpske napredne stranke s obzirom na to da i ostale... Ne postoji Srpska napredna stranka. Postoji Aleksandar Vučić i nekoliko desetina hiljada nekih koji idu iza njega i koji se SNS predstavljaju. On je lider SNS ovaca, ali kažite mi ko je treći čovek te partije, ko je drugi čovek te partije? Ko odlučuje o kulturi u toj partiji? Niko. Kakad se na kultura. Ko odlučuje o programima za kulturu? Ne da vodi kulturu iz partije. To ne postoji. To apsolutno ne postoji. Postoji on i ništa oko njega. Oko njega su neki ljudi koji apsolutno nemaju nikakvu mogućnost da bilo što rade, ali dele odgovornost zajedno sa njim. Dobro, zar nije potpredsednik Nebiša Stefanović, tu je i Siniša Mali, Goran Vesić, zar oni nisu istaknuti? Siniša Mali nije potpredsednik, Vesić nije predsednik, potpredsednik, ima nekoliko potpredsednika. Zar to nisu dobro istaknuti članovi Srpske napredne stranke? A istaknuti su samo po čemu su istaknuti, po kojim kvalitetima su istaknuti, po koje afirmaciji su, po tome što falsifikuju diplome, po tome što lažu čim zinu. Po tome što ne možda ih pohvataš, da li imaju 24 stana u Bugarskoj ili negde okolo. Ili podjednako pominjenje opozicije. Gde je tetka iz Kanade? Gde su ovi, gde su oni? Dobro. Ali također pominju opoziciju, da li je to u toku kampanje? Naravno, naravno, pa to su dobri zadatak od Vučića. Ja u šali morat ću da pitam, pošto se najviše pominju Đilas, Obradović i kako se zove? Jeremić. Jeremić, koliko su para dali Vučiću da ih pominje svaki dan ili im diže rejting? Što ih pominje svaki dan. Pa dobro, kažu da je Đilas najbogatiji, očigledno Đilasa najviše i pominju. Možda se pominju. Dobro, naravno se malo našalimo. Tako je. Dakle, da rezimiramo negde ovaj razgovor i odluku nove stranke, da će odluku o eventualnom izlasku na izbore doneti u oči raspisivanja istih. Do tada idete na sastanke u parlament sa Evropskim parlamentom, razgovarat ćete, insistirat ćete po redu, ako ćete samo da nam nabrojite. Dakle, RTS,
Znači, jedan deo se tiče medija, jedan deo se tiče biračkih spiskova, jedan deo se tiče zloupotrebe državne infrastrukture i funkcionarskih kampanja. Što se nas tiče, to je najvažnije je RTS. I, evo, mogu bi, pošto to se sad baštini, to se čuva u nekim fajlovima, neka pogledaju kako je izgledao RTS 2001. 2. 3. Dobro. I dogovorite sve to na sastanku. Vlast kaže može, to je sve u redu, bit će tako. Međutim, ne bude tako. Šta ćete onda? Onda ćete opet da se žalite Mekalisteru? Ne, onda, znači, vidjet ćemo da li će biti tako. Ako ne bude tako, onda je to očigledno svima da su slagali najgore moguće. Jer tačno mora da se zna, ako oni pristaju na nešto, to nije važi pristaj. Sada bi neko pitao, a kada Srpska napredna stranka nije slagala? To je odlično pitanje. I odgovor je, ja kad gledam na tim televizijama, vremensku prognozu sumnjam u to, a kamoli nešto drugo. Datum pogode otprilike svaki dan. Pa kako im onda verovati? Kako ćete, kome verujete, Mekalisteru ili... Tako što kada se neko tako dramatično slaže i pred svetom, onda gubi legitimitet ako to ne uradi. Onda će neko, a samo svet utvrđuje legitimitet, bilo gde, bilo kome, i to ovi veliki, voli to mi ili ne, tu mislim i na Evropu, kao Evropsku uniju, i na Sjedinjene Države, i na Ruse, možda malo i Kinezi, e onda kad njih slažeš, onda gubiš legitimitet. Onda neki Pera Pisar iz administrativnog tamo iz Brisela kaže, obećali ste to, slagali ste, ne priznajemo rezultate izbora. Tačka. I to je aktivna borba za bolju Srbiju. Mnogo vam hvala. A ko hoće da lepi nalepnice, imaće i mi neke nalepnice, pa ćemo da im damo da lepi i te. Mnogo hvala na gostovanju. Poštovani gledalci, čuli ste predsjednika Nove stranke, gospodina Zorana Živkovića, i sutra ćemo se baviti interesantnim i društvenim temama. Možda će negde biti u fokusu upravo Beograd i negde ćemo se prožimaće emisiju upravo pitanja, a to je gde su Beograđani da odbrane svoj grad. Vidimo se i sutra.